Svakoga dana u jutarnjem programu govorimo da je ovo proleće veoma varljivo, što možemo da vidimo i na ovom našem velikom prozoru iza mene. I dok smo za vikend uživali, a i danas u lepom vremenu, usledit će, moram da vas razočaram, nagla promjena. Edo kada će ona trajati, to će da mi kaže meteorolog Nedeljko Todorović. Dobro jutro. Srećan praznik gospodine Todoroviću. Lepo sunčano jutro. Sara, moja koleginica koja vodi vremensku prognozu, i ja, kolege, sve oduševili smo se ovde ovom slikom. Međutim, do kada će ova slika potrajati? Do kada ćemo imati sunce? U kom smislu? Vedrine ili temperature? I vedrine i temperature. Pa danas će biti sunčano vreme, prijatno vreme, uz maksimalnih 23 stepena, što je ono umereno toplo i za organizam sasvim prijatno. Za razliku od 1. i 2. maja, kad je bila temperatura blizu 30 stepeni. To je već leto. To su letnje temperature i građani koji su navikli na one aprilske temperature od 15-18 stepeni, bio im je, kao kažem, malo iznenađenje u tom smislu. Pretpostavljam da su svi željno očekivali više sunca i malo toplije vreme. Ono je bilo samo, kako bih rekao, uvod u one letnje temperature koje tek dolaze. Kako će biti narednih dana i nedelja? Pomenuo sam u najavi da će se vreme promeniti, da nećemo imati baš tokom celog maja ovako lep prizor iza nas. Pa ne, maja je inače promenljiv mesec, prolećni, kasno prolećni mesec, tako da kažem. To kažete za svaki mesec. Pa jeste, pa ne, ali to je karakteristika klime. Znači, pa u sred leta, na primjer, u sred jula, bude nekoliko dana temperatura 33-35, dođe zahlađenje, padne na maksimalno na 25, znači, svaki četvrti i peti dan uvek ima neka promjena. Dobro, kakav će biti ovaj maj? Ajde da konkretizujem. Pa evo, konkretno do nedelje neće biti nekih velikih, do nedelje, to je 9. maj, neće biti nekih velikih vrućina, znači do 25-6 stepeni najviše, ali bi bila dva osveženja u četvrtak i u subotu, znači to je 6. i 8. maj, umjesto 24-5 da bude 20 ili eventualno 18 stepeni maksimalna temperatura, uz nešto malo kiše i pljuskova s grmljavinom. Dobro, nije strašno. Nije strašno. Znači, to je, ajde da kažem, umereno, toplo, primereno kalendaru. Ali sparno, verovatno, vrlo se... Pa ne, toliko. Na temperaturama od 20 stepeni sa nekom kišom i nešto malo više vlage nije toliko sparno. To kad bi bila temperatura 25 i više uz neku veću vlagu, to je ono pravo sparno vreme, a i toga će biti u maju. Dobro. Znači, do 9. sunce i lepo vreme. Pa ne, malo jer kiše, rekao sam. Dobro, dobro, dobro. Sreda uveče na četvrtak i petak uveče na subotu. To se pravio da nisam čuo. Pa dobro, zato ja pazim. Aha. Početak naredne sedmice, znači negde od 10. do 13. ili do 14. možda, znači ta nekih 3 do 4 dana bit će opet prilično toplo za maj mesec, što znači da bi ona maksimalna temperatura bila iznad 25 stepeni, blizu 30, ako mogu tako da kažem, 28-29 stepeni. U košavskom području bi bilo vetrovito, to bi bila košava po toplom tipu, znači ne ona zimska košava, hladna. I onda posle toga, znači negdje između 14. i 20. jedan svežiji period sa češćom pojavom kiše, pljuskova i grmljavina. I normalno pad temperature na one vrednosti je negdje oko 20 stepeni. Znam da ne volite da dajete dugoročne prognoze iz prostog razloga što nisu precizne, pa se onda mi uhvatimo žargonski rečeno za to, pa vas zovemo pa pitamo što nije bilo sunce, obećali ste nam sunce, ali kakvo je leto pred nama? Sada nas gledaju svi, recimo, poljoprivrednici, oni su budni u ovo vreme. Čemu mogu da se nadaju? Pa dobro, njima je bitnije sada da bude kiše da bi poljoprivredne kulture mogli da raste. Kad je bilo u aprilu i hladnije vreme i bilo je čak i snega i mrazeva, onda su svi... Uništilo im i useve, da? Pa da, hoću da kažem, oni su jedva čekali da malo otopli, kiše je bilo dovoljno za njih, ali kažem, čekali su toplije vreme i sad ide svojim tokom. Kažem, sad je već u maju, bit će primerenije vreme kalendaru. A što se tiče daljeg razvoja vremena u toku leta, pa normalno, leto je kod nas toplo. Ne mogu da kažem da će biti ni hladno, ni vruće. Neće tu biti neki veliki broj ekstremno toplih dana. Verovatno će to da bude, kad sumiramo sva tri meseca, da će biti to nešto malo toplije od proseka, ali to je prosek. Građani teško mogu da osete. Oni pamte uglavnom po nekim ekstremnim događanjima. Znači, ili neki dan je mnogo hladan, ili neko nevreme, neka bujična poplava ili negde grad i tako dalje. Da, kad je u proseku, onda to nije nikom interesantno. Nije interesantno, da. Tako da bit će i tih nekih ekstremno toplih dana sa temperaturama iznad 35 stepeni, nešto više nego prošlog leta, ali opet to nije nešto ekstremno mnogo, tako da bi to bilo nekim granicama, ajde da kažemo, više decenijskog proseka. S tim da mislim da će biti topli drugi deo leta, znači negde od kraja jula
u avgustu mesecu. Tada najviše temperature, ali tako? Pa dobro, kad gledam taj broj dana sa nešto višim temperaturama, da. E sad, bez obzira na vreme, UV indeks je visok u Zrenjaninu, Vršcu, Kikindi. To se također može vidjeti na sajtu RHMZ, ali objasnite ali nije, kako je to moguće. To uopšte nije merodavno. Aha, dobro, objasnite UV, nam, pošto indekse, ulazimo pa na stopu da, ne ulazimo na sajtu. UV indeks se treba razlikovati od UV zračenja. Dobro. Znači, UV zračenja je jedna komponenta sunčevog spektra, elektromagnetnog spektra, koje je iznad ovog vidljivo jače, to jest iznad vidljivog dela spektra, slabije od X domena i tako dalje. I ono je već tri godine slabo. Znači, to UV zračenje je slabo i ne utiče bitno na, ne kažem, životni, na ovaj naš organizam, sem ako bi se baš ceo dan čovjek izlagao suncu usred leta. Zimi da ne pričam, poželjno je biti na suncu. Ali treba nam vitamin D sad u vreme. Da, upravo to pričam. Znači, toliko je UV zračenje je toliko slabo da ne treba se toga bojati. UV indeks je jedna, kažem, izračunata vrednost koja uzima u obzir normalnu vrednost tog UV zračenja, ali pre svega govori o prisustvu vlage, to jest oblaka u atmosferi, da li ono prodire više do nižih slojeva, to jest do površine zemlje ili ne, uz nadmorsku visinu, temperaturu, vetar i tako dalje, komponente. I pošto je za naše podneblje, na primjer, evo sad u Beogradu, ta nadmorska visina i geografska širina konstanta, onda sve zavisi se svodi na vrednost samog UV zračenja, a ono je slabo. Tako da UV indeks možda pokazuje neku visoku vrednost, ali samo UV zračenje je slabo, tako da treba razlikovati ta dva pojma. U junu, gospodine Todoroviću, ovo vas zanima i profesionalno i privatno. Očekuje nas Beogradski maraton. Kako će tada biti vreme za sve one, odnosno sve vas koji se pripremate za isti? Da. Pa u junu je toplo i pretoplo u stvari za trčanje maratona. Da, teško trčati u junu maratonu? Ma jeste, kako nije. Svaka temperatura preko 20 stepeni je naporna. Mislim, iziskuje mnogo više opreznosti, a i mnogo više ovoga znojenja. I, neki kolegama maratoncima, navikli pa su znaju, se da ga trčite. Oni znaju već u principu, možda neki samo ono vajlija, uslov rečeno, da se ne zalete, ali većina maratonaca zna da uđe oprezno, da smanjenim tempom krene da bi sačuvao snagu, jer vrućina iscrpljuje organizam. Da, da. Znači, najbolje trčanje, vremenski uslovi koji su najpovoljniji za trčanje maratona su pri suncu između 5 i 10 stepeni, a kad ima oblaka možda između 10 i 15. Sve preko toga je nepovoljno. Tako, pošto u junu ne možemo da imamo te temperature, te povoljne, onda znači da će biti nepovoljno. Samo je pitanje koliko nepovoljno. Normalno, možda bude ekstrem, pa da bude i danju i do 30 stepeni, što je stvarno... Što vam ne želim, vama maratoncima iskreno to. Ja ni sebi ne želim to, ali u svakom slučaju... Koliko ste maratona istrčali do sada? Pa ovih, pa ne punih 200, da kažemo da ne... To sam želao da vi izgovorite, ja znam. Pa dobro. Znači, sunčan maj i toplo leto pred nama, da zaključimo. Pa dobro, sve je toplo. Biće kiša u četvrtak. Do septembra je sve toplo. Ako i bude neko zahlađenje, dan, dva, to je ništa strašno, kratkog da. Daha i tako da. Dobro, važno je da smo završili sa onim velikim oscilacijama kako smo imali u martu i aprilu. Pa dobro, možemo da kažemo i tako. Klimnite glavom. Hvala vam mnogo, gospodinu Todoroviću.